I gde ste ljudi, dobrodošli u moj novi... Ja bacam loptu u koš. Dobrodošli u moj novi video. Danas radimo najneprijatnija pitanja sa... Predstavim. Kaj kaš supavim, brate, ja kažem... Radimo sa... Nogej. Evo tebi ovaj rozi. I odgovarat ćemo sa... Ovo ja sam ili nisam? No, da sam. I nisam. Valjda. Provalit ćemo. Tako da, ajmo na prvo pitanje. Onjače, ono je Rice Purity Test, znači najveće boleštine na svijetu. Rice Purity Test, ono u fazonu, da li ste nekad lizali dupe, ono, mački. Iz tog su fazona pitanje, tako da, ajmo na prvo. Da li si nekada bio vezi? Dobro, šta piše? Yes. Yes, dobro. Yes. Ajmo dalje. Da li si se nekada kreljale, kao poljubio, franski poljubac, to kreljale. Ok, drugačiji. Dobro, aj, ovo su za početak... Ono, light verzija, da ne budu baš bolesti na početku. Light verzija, da. Da li si nekada igrao igru koja kao uključuje ono skidanje? Ti, jesi ja. Sad idu pitanja, znaš. Masturbirao. Lopče. Zna sve, sam mi se ne pamet. Nisam samo ponedljikom. Nisam samo danas, nisam stigao. Nisam stigao, da. Da li si nekad masturbirao dok je neko drugi bio u sobi? U sobi? Da. U sobi. Dobro, ovo je hardcore, ali... Ovo je, nismo challenge, ali nema je sajde. Da. Najdje nešto što jesmo i namjerno pročitaj. Si se nekad jebao dok si se kao kupao sa nekom ribom? Mislim, preferenca... Tokom kupanja. Da. Ne. No, nisam ja. Full edge. Probat ćemo postaviti. Da. Full demon. Da ste imali blue balls, to je kao... Kako vam pravdi na srpskim? Kad te bole jaje. Od skakanja. Od skakanja, da. Dobio li oralni seks? Kapiraš? Kapiraš. Šta piše? Piše oba. Piše i ja sam. Dobro. Ja ne znam par stvari, mi ne pričamo na ovu temu. Gdje ne pričamo? Ovo da fejkuš za video. Koristi li seks toj sa partnerom? Što si stavio? Nisam ja. Valje moj kurac dovoljen, jebim li ga, brate. Pa nije. Nije, ali pravi se da jeste. Jednako sve odu posle jedno večer. Da li si nekad koristio tobako, to je duva kao, je li da? Da. Proba si. Šta, duvan? Pa kao da si puši cigari, jebote, pap, ta sranja. Jesam. A pričaš i po naš, Kate. Duvao? Nisi, a? Nemoj da lažeš. Šta lažeš? Nisam ja, idu komentari, neški narkoman, sigurno. Neški vrduo svaki dan buče kao stoka. Tata će me gledati ovo. Ja vam dajem informaciju iz prve ruke, vi verite koji ste, ako nećete nam brati. Sad si mi još više u kanalu. Da. Čao, šali se. Da li ste ikada koristili drogu jaču od marihuane? On piše nisam, jel znaš? Švalac, prdnjam. Bežali od policije, da li smo nekada? Ja jesam, ali ne svojevoljno. Znači, bio sam u kolima i drugar je vozio i beže. Slika situacija, da. Tako da to se računa kao jesam. Ma nisam, jesam dobro. Jesi ikad bio uhapšen? Uhapšen? Nikad. Znači, ti dobro djete, broći, to nema. Ne, bio sam priveden, ali nisam bio uhapšen. Kad si bio priveden? Za Srpsku Novu godinu, pre dve godine. Kad? U Pančevo ono? Ne. To ćemo ti pričati prosto. Dobro, to je prosto. Da li si nevin? To smo pročito nevin. Ne. Gdje si on? Ne, već se brate. Se jeba si. Hajde. Nevin sam... Nevin sam. U patiljak. Da li si imao seks 3 puta ili više to po noći? Za noć? Da. Da. Ti jesi? Pa te pokazam... S kim?
S kojim muškarcem? Smiješan, jel? Ja nisam, iskren. Jevi, kako ima neka... Zajeba se. Kako ima neka Fortniterka. Kako ima neka Fortniterka. Ali mora da bude u eliti. Eliti, mora da bude Unreal. Mislim da je... Unreal je najviše. Da li si probao pozu 69? Ne. Pošto je nadal. PS? Da. Ma beži. Nisam ja istigao u toku zonu. On se vodi, on se vodi, ne, on se vodi full, neće bude sa ribom ako mu se full ne sviđa, ono, ni kombinacije, ni ništa. Logično. On gleda kako je bilo u srednjoj školi prosek, kako će biti s njom kombinacije, nije normalno. Da, i šta je tu loš? Ču dobijem neku bolest, bro, do neke beograđanske maloletnice. Ako je punoletno, onda može. Ne, ako nije punoletno, onda može, ako je punoletno, ništa. Dobro, dobro. Seks s devojkom koju si tek sreo? Da, sam fin. Da, si fin. Fin, fin pa Charlie Sheen. Jebi ga. To si jednom nešao da je... On se ograđuje full. Bio sam brda, ono... Brda... Seba se pio. Jeste bio našvrka nego lažem. Pijan sam bio. Ne drogiram se, stvarno. I dalje. Sigurno ću nekad početi, ako budem nastavio da se družim sa ovim ljudima koji su trenutno oko mene, da bi izbjegao realnost. Dobro. Imao seks u javnosti. Javna kuća je se računao. Ne, čekaj, zapravo, je li javno se kao računao, ne brate se jebem ono... Naslov Matija jeste, niko drugi ništa nije, jel? Bukno će ako biti naslov. Neće. Da li si nekad imao seks? A da u sobi kao ble još jedna neka osoba koja ne učestvuje. Piši ja sam? Ne. Mislim, soba pored, ali kao... Ne, zapravo čekaj. Ja možda ipak nisam. Ne, ja nisam. Ne, nisam. Ja jesam. Leon Blej u sobi. A, to je gledaj. Ajde. Da li si jebo bez kondoma? Ja samo sa kondom cepam. On samo bez. Pa dobro, s obzirom da smo pre toga rekli s kim imamo odnose, ovo je zapravo i logično. Ovo je logično. Da, logično odgovor. Imamo trojku. Ako ima nekada se javi se jebac. Da, već smo tu. Tu smo, pa smo tu, jebi ga. Brti, sledeće pitanje je da li si učestvovao u orgijama? Ja nisam učestvovao u trojici koja je margija. Bukvalno. Biće. Zajeba se. Ja se bečim kao ovo se zajeba. Jesi imao pet ili više seksualnih partnera? Ne. Ti jesi? Jesi ti predator? Predatore. Ajde dalje. Dobro. Jebo, šta je stigo? I šta nije stigo uzdrav. Nije. I šta nije stigo, on je jebo. Nije. Stvarno nije. Koliko bolesti ovaj čovjek ima. Nije! Sljedeće pitanje, jesi nekad kao se testirao na polne bolesti? Ne, jer nemam potrebu. Ne, jer se plaši. Boga mi ima. Da jeba. Brdo, nemam potrebu. Ma ima tu, tu je kondom šta, prezervativi su tu sa razlogama, ali tako? Tako je, zato ih i ne koristim. Da li si nekada jebao urač? Ne. To sam prvom bilo, zanimalo me full. Mateja, sve pitanje šta Mateja jeste, a ja nisam. Ne, ali... Ti si predatelj. Brate, zanimalo me stvarno kao... Šta? Če ti to? Ti ne znam šta znači. Če ti? Brate... Dobro, aj dalje. Da li si nekada ima pregnant sa scary udob? Strah u trudnoći. Strah u trudnoći ribe. Pa uglavnom, ja nisam, zato što svaki put ko jebim neku ribu, ona se ne javlja posle toga svakog puta koji mi se kuri. Ako bi sam plus javila mi se opet možda. Da. Ovako bi se bar javila kao i trudnoćom, ja bi bio u fazonu. Baj na mene. Da, to. Bar nisam ono, sterilisan za njim. Da li si nekada zatrudnio neku ribu kao? Pa ne. Možda i još. Ja valjda nisam. Pa valjda nisam. Valjda nisam. Ako ima neko djeta moje jebe.
Da li si ikada pratio kurvu? Bio sam s kurvom, ali nisam pratio. Hvala Bogu. Ja samo ne mogu da imam nekoga ne volim, ja moram da volim. Da, ali jesam nekako što ona kurva. Ona me je začarala da nije kurva, ali je kurva. Kod demonetizacije. Ovaj video ima. Demonizacija i demonetizacija. Demonizacija, snima. Da li si ikada učestvo u voyeurizmu? Mislim da je da potrebno posmatraš nečiji seksualni odnos. Mama i tata vole. Ja nisam. Ne znam, zašto, kao ja jesam, jel? Da li si nekada... šiljao ga ili ubacio u neku životinju? Još već krenuo da okrećem jesam kad si dovršio pitanje... What the fuck? Nisam si normalan. Evo baš kace. Mislim da je to zapravo. Već ono pitanje. I to je bilo to, ljudi, od ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like. I subscribe. I da... komentar, obavezno. I radite optimizaciju kod njega. Tako je. I pozdravi Čiću FN. Koga? Čiću FN. Veliki pozdrav za Čiću FN. Poznaćemo ubijet.